20. april 1995. godine i sada mi sedimo onako porodično, mene zaboli glava. I to me strahovito me zaboli glava. Ja kažem majci, daj mi nešto za glavu, ona mi da Saridon, sećam se, znači koji još. Ja popijem taj Saridon, glava ne prolazi. Daj mi, reku, mama, još jedan. Popijem ja drugi Saridon. Počinjem da osjećam svrap po sebi neki. Svrap neki po sebi. I ona me ne gleda i ovako me pogleda napolju. Ja pogledam sebi u gurmu. Nema prsti. Nema je, prsti su veliki. Prsti su veliki. Ja sad gledam sebe, ali ja ležim dole. I u jednom momentu ja kažem, Bože, molim te, kažem, pusti me da preživim. Znači, molba, prva je molba bila. A dok se to dešava, ja sam na aparatima, s elektrošokovima sam, razumeš ovo ono. To ti je moje iskustvo sa kliničkom smrti.